11:15, ovdje sam ispred COVID ambulante u Tijabar, Tijabarske ambulante, znate, gde je već, vidite, iza mene ima određen broj ljudi. Informacije koje smo dobili i juče iz Zavoda za javno zdravlje i Doma zdravlja da je više naših sugrađana sa nekim simptomima, da li korone ili gripa, ili lakše simptomima korone. Tek rekla nam je Radmila Zec da je juče bio veliki posao, da je 20-ak njih iz okruga. Ovde u ambulanti juče bio i prošlih dana veliki pritisak, bilo je dosta ljudi. Međutim, opšta ocena je da je posao ovde organizovan dobro i da se za sada dobro radi i da ljudi ne čekaju mnogo. Odavde se pacijenti, u zavisnosti od pregleda, u zavisnosti od uvida lekara, šalju u bolnicu na prijemno odeljenje, nažalost, tako su nam rekli. Jutro sam jedan od lekara rekao da nema gužve, da nije problem. U utorak je održan jedan sastanak, ajde tako da ga nazovem, stručnog kolegijuma. Bili su to i ljudi iz bolnice, iz Doma zdravlja, Zavoda za javno zdravlje. Bilo je nekih oprečnih stavova koliko smo saznali o tome kako organizovati prihvat, jer smo dobili ovih dana primedbe i danas, naravno, videli se da COVID pacijenti i oni drugi, uslovno ne COVID pacijenti, da su svi zajedno u hodniku prijemnog i da tu treba da se uradi drugačija trijaža. Dakle, Ivana Stojanov, moja koleginica, je trenutno u Domu zdravlja, razgovara sa direktorom Radovanom Ilićem i ono što znamo to je da je Dom zdravlja dobro organizovao preglede i obuhvat pacijenata. Sad ću vam pokazati kakva je atmosfera.